Ovo je dokaz kako jedna sredina kao Požega može u budućnosti da funkcioniše. Mi, pored napretka, imamo i Budinku, i to zahvaljujući vama, vašim radom, tako da nas očekuju lepši dani za Požegu. 2021. godine nam stiže autoput. Pored ovoga, mi imamo mnogo kapaciteta, imamo dobar potencijal, imamo 65 hektara stare industrijske zone, koju sam siguran da ćemo uz vašu podršku, uz naporan rad, realizovati.